Kako bi blagovremeno pripremili ovogodišnju gitarijadu, organizacioni odbor ove manifestacije počeo je sa radom još u martu, mnogo ranije nego prethodnih godina. I to pre svega sa jednim osnovnim razlogom kako bi se blagovremeno pripremili za organizaciju 48. gitarijade. Kako bi gitarijada što bolje funkcionisala kao festival i na najbolji način promovisala Zaječar, oformljeno je i preduzeće Gitarijada, a organizacioni odbor Gitarijade oformio je i radna tela, tako da sada postoji sektor za marketing, programski savet, savet za bezbednost i infrastrukturu, grupa za logistiku. Ovaj tim ima za zadatak da u najkraćem mogućem roku definiše, napravi planove za svoj rad. Gitarijada je jedan od retkih festivala koji je nekomercijalan. Festival ima za cilj da promoviše nove bendove i to je ono što je dalo snagu da se Gitarijada održi 48. put. Iz razliku od drugih interesnih i moram naglasiti interesnih i privatnih festivala, Gitarijada pripada gradu i ima duh nekog omladinskog aktivizma gde promoviše mlade snage, promoviše nove bendove. U okviru Gitarijade biće održan i 18. motoskup koji će ove godine biti centralni sa čak 49 motoklubova iz Srbije i brojnim gostima iz inostranstva. Radit će se centralni motoskup Moto asocijacije Srbije na našem skupu, što je ovako nama velika čast i poverenje koje su ukazali svi ti klubovi. Znači u tom terminu neće biti nijednog skupa na regionu Srbije. Ove godine učestvovaće mnogo više bendova nego ranije, a bit će angažovano i više volontera jer se očekuje veliki broj posetilaca. Organizatori su takođe najavili da će se ove godine dodeljivati i memorijalna nagrada za doprinos Gitarijadi koja će nositi ime Koste Čauša.